stepping softly in a danger zone. No weapon in my hand. It's just this brain designed by man. Got me in trouble again. Trouble again. I put my life in jeopardy. In the service of my friends. I wouldn't care, but it's a dangerous affair. 'Cause I'm in trouble again. Trouble again. In trouble, in trouble, in trouble. Leteći na planetu Tamuzan kako bi pomogli prijatelju princu Monđulpi da povrati presto, droidi i njihov gospodar Jantoš sreli su hrabru Jessiku Mead. Zajedno su pobedili zbog vezira koji je hteo da preotme presto i proglasili Monđulpu kraljem Tamuzana, ali naši prijatelji će se suočiti sa još mnogim opasnostima pre nego što Đulpa zavlada u miru. Gusari! Šta? Pirati! Pirati sa Tarnunge. Kako uopšte mogu i da pokušam da zatvorim pretovareni modulator? Sve što pipnem okreće se protiv mene. Au! Artu, Ditu! U pomoć! Artu! Artu, učini nešto! Pa, lepo reši smo i taj problem. U redu, Artu, ti si rešio problem. Artu, ti kao da nisi svestan ozbiljnosti ove misije za kralja Đulpu. Dakle, gde je dugme za dizanje ove platforme? Artu! Artu, Ditu, vadi me odavde! Artu! Nigde ni traga od pirata, Jess. Dobro je, što pre gorivo stigne na Tamuzan, to bolje. Sigurno su odjurili za brodomamcem kojim smo im poslali napred. Sam sam se izvukao, a ne zahvaljujući tebi. Šta? O, Bože! Pirati napadaju! Zaštitno polje, brzo! Đulpinim borcima je potrebno ovo gorivo. Bez njega je Tamuzan nezaštićen. Jan, dobili smo društvo. Odmah krećem. Gotovi smo. O, ne brini, Tripio, žele nas u jednom komadu. Jess, pokrivaj me. Pokušavam, Jan. Ne, idu na naskok. Preuzimam ovaj brod, tovar i posadu. U ime... Šta misliš, ko si ti, golaču jedan? Baš to je na redu. Da se predstavim. Kapetan Kiborenča. O, Bože. Gospodaru! Zaustavite droide. Naskočili su nas. Tripio! Verujem da ćete se predati. Ne dirajte ih, obustavljam paljbu. Jan, beži! Jessi? Đulpa, pirati napadaju, uhvatili su Jess. Ostavite gorivo, spasite sebe. Ne brini, stari druže, uspećemo. Pratite nas, i vi i ja krilom. Srećno. Hvala, stari druže.
Gospodaru Jan, gusari, napuštajte! Artu, di tu? Samo kad je s tobom u redu. Gde smo to? Mislim na Tarnungi. Tarnunga? Vodena planeta? Šta mi tu radimo? O Bože, razbit ćemo se! Ne, to je tajni ulaz. Ulaz u šta? Ovo je gusarsko skrovište. Jess! Zoda Hebkivo, njap! Kaže da će ona biti gost kapetana, Kibo. Ništa joj neće biti. I meni je milo što te vidim, Artu. Kako su nas otkrili? Šta je bilo s brodom mamcem? Sad treba misliti na druge stvari, Tripio. Izgleda da pripremaju nešto krupno. Možda invaziju, sir? Da, sve mi se čini. Na Džulpinu planetu. Korplo, zo. Rekao bih, sir, on želi da pođemo do onog dizela. Oprezno, sir. Sir? Bojim se da se spustih mnogo tvrdo, sir. Imam grč u nožnim stabilizatorima. Ljudoždari su otmeni u poređenju sa ovim. A tek jezik? Kuda idemo? Kako nesgodno. Bože, o Bože! Recite! Dakle, recite! Hoću tišinu! Dakle, recite zašto ste mislili da ću napasti lažni transporter, a vas pustiti da promaknete? Imaš dobre špijone, Kibo. Imam. Sad imam vas i gorivo, a kralj Džulpa ništa. Misliš šta hoćeš, Kiboren, ali znaj da grešiš. Ja znam da na Tamuz-Anu nema goriva ni za jedan brod. Gorivo je ovde, a oni su bez odbrane zreli za napad. Samo pokušaj, pa ćeš vidjeti. I hoću. Za ovu priliku sam sačuvao malo iznenađenje, što garantuje pobedu. Lu et naza. Tripio, šta je rekao? Nešto o nekom razbijaču. La gauč kronda. Šta smera, Tripio? Pa, sir, mislim da Artu i ja možemo biti korisni kad vi odete. Odem? Da, sir. Žao mi je da to kažem, sir, ali on će vas baciti nekom morskom stvoru. Sutra. A! Miridon! Šta? Oh, nebesa! Jan! Ne brini, možda nije gladan, a? Haha, divim se tvom junaštvu. Volio bih da imam takvog pored sebe. Ali... Jan! Gospodaru! Artu, učini nešto! Artu! Ne! Niko neće umaći. Pusti me!
Pustili me s mesta! Olu! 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 Bože, Bože! Artu, spasi me! Artu! Artu! Tamo dole, Artu! Teško meni! Tripio! Arturu! Izgleda da su spremni za napad na Tamuzan. Moramo upozoriti kralja Džulpu. Najprije da nađemo Jess. Ali, ser, kako da priđemo tamo? Za mnom. Gospodarice Jessica? Gospodarice Jessica? Gospodarice Jessica? Brzo! Došla sam da vas spasem. Krida nuga. A? Vi niste ona... samo spavajte. Vi sanjate. Čemu žurba? Gospodaru Jan! Predlažem da zbrižem. Upadaj! Valjda ne odlaziš, a moja ponuda? Radije s nekim minokom u isto odelo nego ovde s tobom. Mala ima duha. Prošao sam svemir da nađem takvu vatru. Plenom sa Tamuzana kupit ću ti carstva. Zbilja misliš o pobedi? Kibo uvek pobeđuje. Niko neće izbeći. Znam. Ali kako? To je već stvar razbijača. Da vidim šta možeš bez njega. Tja, to sa tragačem je dečja igra. Okej, tragaču. Reci kad si spreman. Šta? Lopto blesava? Čekaj samo. Samo napred. Zamalo da je uhvatiš. Stani. Stani kad ti kažem. Dobro, fino. Sad si dobio. Stani kad ti kažem. Bravo. To si. Glada smemo. Jane kaže da su tvoji prijatelji droidi izbegli smrt. Ja ću obaviti ono što Miridon nije. Čuvaj je. Niko neće izbeći gnev, Kibo.
se, Tripio! Hoću, ser! Najpre dame. Sve u redu? Ti si pustio tu zverova, Artu. Ti si presekao mrežu. Sreća što je presekao. Pazi! Kao da su svi zaboravili na nas. Ne baš svi. Šteta je tračiti takvu pamet i snalažljivost. Elem, ne može se uteći od Lezi! Jazz! Baš smo hitali da vas spasemo. Nisam mogla da vas čekam. Još nije kraj! Brzo gore! Beže! Beže! Zaustavite ih! Napadamo Tamuzan! Ako gusari jure nas, Jess može da upozori Julpu. Gone nas, da kako, ser? Samo nedostaje Kibo. Kibo nije s njima. Ne, ser. Skrenuo je kad smo napustili atmosferu. Vidi, Martu. Imperijalni razarač zvezda. To mora da je taj razbijač. Ser, šta ćemo sada? Ništa. Uhvatio nas je zrakom. Dobrodošli na razbijač! Mali je, ali samo to smo mogli da pozajmimo. Imperija će ga tražiti, Kibo. A kad ga nađe... Naći će ga na nekoj zabitoj planeti pošto obavi posao za mene. Tamuzan ili što pretekne, bit će moj. Vodite ih! Čak i ako gospodarica Jess otpremi gorivo, Julpini brodovi ne mogu protiv razbijača. Znam. Malo pre smo hteli da upozorimo Julpu, a sada tovarimo oružje za borbu protiv njega. Pazi, Artu, on motri na nas. Artuditu, stavio si detonator naopako. Grunuće nazad. To znači da... Hoćeš da opali nazad i razori brod? Da, ali treba naći gospodara Jana i pobeći na vreme. Da pomoli ovaj. Zaboravio si na njega. Artu? Artu? Sigurno misliš da si mnogo mudar? Malo skromnosti neće škoditi. Predajemo se! Ne pucaj! Tripio! Artu! Brzo, gospodaru, ja ne smemo... Tamuski transporter, sektor 8, sve bliže. Jess! Pripremi prednji laser! Brzo! Pokušajte da im uništite lasersku kontrolu. Ja ću na most. Požurite! Još malo bliže! Jedan hitac i bljesnuće kao supernova! Treba izbeći ovaj light show. Tako. Ne, Jess! Pali!
Jess! Ha, to je to. Šta? On je prazan, nema goriva. Nije ni bilo. Mi smo bili, mamac Kibo. Šta? Napao si nas, a pravi transporter je prošao. Dolaze Akrila, brzo. Neka dođu. Ne mogu ništa. Ništa da me spreči. Tamuzan je moj. Moj razbijač je nepobediv. Naši nemaju šanse protiv njih, Monđul, pa... Moramo pokušati, Stolga. Naredi da počne napad. Džulpa! Džulpa! Mislim da su Jan i droidi na razaraču. Požuri, Artu. Koliko ti treba za sabotažu na razaraču? O Bože! Nisam mislio da to obaviš tako naglo. Torpeda ispaljuju unazad. Svi sistemi u kvaru. Sad si malo preterao, Artu. Ja preterajem. Jeste u redu? Ne brinite za nas, ser. U boljem stanju nego ovaj brod. Radi! Radi već jednom! Radi! Mašine preopterećene. Eho! Haha, bravo, momci! To će im srediti razbijač. A Artu kaže da ja preterujem. Transporter je na putu da pokupi gusare sa razarača. Čestitam. Bili ste zbilja najbolji mogući mamac. Mamac? Zar smo mi bili mamac, ser? Još nisam siguran da sve razumem, ser. Stavili smo život na kocku da spasemo prazan transporter. Moralo je da bude uverljivo da bi Kibo propustio pravi transport. I da poveruje da je pobedio još pre početka borbe. Samouverenost ga je srušila. Pa neka ti to bude lekcija, Artu. Nikad ne budi siguran da je pobjeda laka. Šta je to? Već sam ti rekao, Artu, kad se kupaš sa igračkama, onda ih daj i drugom. Ha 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 ha.